Jasone, u pomoć, pomozi mi, izvuci me. Da, moram da izađem iz kutije od balona. Ok, sredimo sve boje. Nadam se da će mi Jason pomoći. Ha, vidim žutu. Evo ti žuti. Imam te. Sredit ću te. Da, sredio sam žutu. Žuta! Gotovo. Vidim zelenu. Evo ti. O ne, moram pobeći odavde. Up. Haha, pobedio sam. Sada zelena. To. Zdravo. Crvena je u autu. Ha! Sada ću te srediti. Haha! Pobedio sam! Ha! Sada je vreme za crvenu. Jej! Gde je narančasta? A, tu si! Napad! Idemo sad. Ups! Tako je. Narančasta. Gotovo. Tu si. Vreme je za ljubičastu. Da! Ljubičasta je gotova. Gde je plava? Tamo je. Halo? To je bilo lako. Plava je gledala TV. Konačno poslednja boja. Da, slobodna sam. Jej, slobodna si. Hvala ti mnogo, Jasone. Nema na čemu. Konačno.